Ideja koja mi se rodila na evropskoj izložbi u Budimpešti da počnem da se bavim proizvodnjom hrane za pse, krenula je u realizaciju mojim poznanstvom sa Milanom Živančevićem Manetom, odgajivačem Rottweilera, takmičarem u to vreme i kinološkim sudijom za ovu rasu. Ja sam Milan Živančević iz Grocke, 53 godine, mašinski tehničar, bavim se svim i svačim, sad trenutno se bavim poljoprivredom, a mogao sam da se bavim i proizvodnjom hrane, ali nisam. Ništa nismo znali normalno o tome, neka mala saznanja koja sam ja imao na tom takmičenju u Budimpešti koje se desilo i pričajući sa ljudima iz Eukanube, to sam preneo Manetu, mi smo mislili tada da znamo sve, krenuli smo u to i bio je problem kako da nazovemo firmu. Ja nikad nisam imao ideju za tako neka dobra, zvučna, lepa imena i Mane jednog dana dođe i kaže, jeli da nazovemo mi to Premil? Premil znači Predrag Gvozdenović i Mil od Milan Živančević. To sam ime ja dao kad smo trebali da počnemo da radimo zajedno. I Mane ja dogovorim ime, krenemo u nabavku opreme i dođe do problema. Došli smo do recepture, mašine, Peca je u to vreme bio i vozač i mašin bravar i konstruktor i sve, sada je već druga situacija, ali to vreme je stvarno bilo teško tada. Dolazi jednog dana Mane, pošto smo trebali već da ulažemo novac i kaže, slušaj, ja sam razmišljao, ja ne smijem da uđem u to, pošto smo mi izračunali koliko nam treba pare i tako dalje. Ne smijem da uđem u to, ne smijem da uložim taj novac koji imam, ako tu propadnemo, pukljamo, kako smo mi pričali, šta ću ja onda? Ja kažem, pa šta ću? Pa kaže, ja bi odustao. Tek ja u problemu, prvo što nisam računao da mora da obezbedim kompletnu količinu para, drugo, bilo mi je žao da nastupim bez njega, zato što to ime koje je dao meni se svidelo. U tom nekom razmišljanju, naravno, to je sve trebalo par sekundi, Mane mi kaže, ali da znaš, još u jednom poslu sam ja tako hteo da učestvujem i kad sam odustao iz tog posla, ovaj čovjek koji je ostao, on je napravio super rezultate i super karijeru i onda meni sve to onako mi da neki posao i kažem, dobro, ajde, nema veze, rekao, ja nastavljam, ja guram sam dalje. Pa ja sam već imao neke poslovi koje su, u stvari, ideje na kojima su neki uspjeli, ali ja tad nisam mogao to da pratim finansijski, pa sam zbog toga i došao. Bez obzira na to njegovo odustajanje, bez obzira na te trenutne probleme koje sam ja shvatio da ću imati kao sam, naše prijateljstvo je ostalo, ne mogu kažem da sam ostalo, to je malo, znači jačalo iz dana u dan, on je meni dao podršku u svakom smislu i kad mi je bilo teško i kad mi je nešto prijalo, tako da me je to vuklo da idem dalje i mi smo danas, mogu kažem, tada smo bili odlični prijatelji, sada smo još bolji. Pa ja ako kažem da mislim sve najbolje, izgledat će kao da je dogovoreno da tako kažem, ali to je stvarno tako da je vrhunska firma za proizvodnju hrane. Ne vrhunska, nego najbolja domaća, to je definitivno. I uvek me asocira na njega taj naš naziv Premil, gde ga mnogi povezuju sad za neke druge stvari, ali u suštini pravi nastanak tog imena je Predrag i Mil Milan. Pa meni je još uvek drago što sam Mil. I mada Mil može da bude i Mil, Peca ima i sina Milana, može da bude i taj Mil, to nikad ne, to uvek može da se promeni.